Danas se nalazimo ispred metroa, idemo unutra da vam ocenjujem namirnice. Lići ću redom spontano jednu namirnicu, drugu namirnicu koje su najpopularnije i koje najčešće vi kupujete i ja ću da ocenjujem. Daću neke realne recenzije, realne ocene od 1 do 10. Recimo, ako uzmemo neku čokoladu punu šećera, stavit ću kec, to je to. Ako uzmem neku jabuku, stavit ću ocenu 10. Ok, idemo unutra. Evo nas u metrou, idemo Andrej i ja da tražimo namirnice da ocenjujemo. Pokušat ću neku realnu ocenu da dam. I ajde nađemo nešto prvo odmah, znači nešto prvo što je na dohvat ruke. Ovdje ima neki mikser, to nećemo. Ali ajde, može ovdje. Ovo nije namirnica, ali je plastična posudica. Prva stvar u ovom serijalu ocenjivanja proizvoda, ne namirnica, je plastična posudica. Od 1 do 10, znači korisna stvar što možete poneti hranu, korisna stvar što stavite u frižider, izvadite, uvijek je onako praktično za poneti, ali bih dao neku peticu ocjenu, zato što je plastika, zato što opet nekad ćete podgrijati mikrotalasnu hranu i vremenom će plastika da se onako malo i topi i da ostavlja te neke veštačke hemikalije na hrani. Bolje da uzmete staklenu koja je recimo 9,5. Ajde kažem da je 9,5, da ne bude baš ono perfekcija. Tako da, to je prva stavka na spisku. Ovo nije spisak, ovo je neki papir koji moramo imati. Idemo sad neke konkretne namirnice da nađemo. Cilj je imati 10 namirnica koji se koriste u hrani i to ćemo da ocenimo. Također imaju ovdje nekih stvari koje možete koristiti za hranu, kao recimo ove papirne posudice. Opet papirne posudice su dosta bolje za poneti i tako dalje. Imate i ove koje su istog kartona, opet je bolje nego plastične. Ok, vidimo se kada dođemo do hrane. Može? Wellness keks. Ovo wellness je baš dobro, evo piše i vegan i lepo izgleda, tu neko voće, znači ovo je sigurno nešto kao slatko da pojedem, ali je wellness, onako zdravo je i mora biti 10. Ovo je realno neka četvorka. Koriste sigurno neke žitarice, što je sasvim okej, ajde sklonim da se ne zgazi viljuškar. Ima ovdje dosta kalorija, ima dosta šećera i to je ono praktično što vi želite da izbjegnete. U većini slučajeva vi se trudite kada jedete da pojedete što više hrane, da budete siti, a što manje da ode mase naslagnete. Jer opet uzet ćemo prosječnu osobu koja vežba 3 puta nedeljno, neko i ne vežba, neko prelazi 5.000 koraka, neko 10.000 koraka, ali kada biste obratili pažnju samo na ovako neke namirnice, da ne padate na tu zamku, na tu reklamu da je wellness, da je ono Herbalife, tako dalje. Gledajte koliko ima šećera, gledajte koliko ima kalorija i koliko volumenski dobijete. I koliko je obrađeno. Ovo je naravno obrađeno, može šta god da se naslika. Ovo je ocjena 3,5 ili 4. Ali aj stavit ću 3,5, da bude malo rigorozan. Ocjena 3,5, vidimo se na sljedećoj namirnici. Evo, nastavljamo dalje, idemo ka drugoj namirnici, a trećem proizvodu iz metroa. To je ovo što na izgled izgleda kao pirinač, a u stvari je bulgur. A šta je to bulgur? To je nešto slično kao pšenica i ima slično i kalorija i hidrata kao pirinač. Znači, zamjena za pirinač. Ima možda malo manje kalorija, što znači da na 200 grama pirinča možete staviti 210 ovoga. Kad u pitanju spremanje bulgura, duplo manje se kuva nego pirinač, što je odlično. A mislim da će vas više zasititi. Vidite da je on malo brownkast, slično kao integralni pirinač, što znači da sigurno ima i više vlakana. Odlična namirnica, probajte bulgur, nije skup i ocjena za ovu namirnicu je 10. Stavio bi 10 zato što se slabo koristi, a mnogo je dobro u odnosu na cenu, u odnosu šta unesete, jeste da su ovo samo hidrati, ali ovo su kvalitetni hidrati koji će vas popuniti, koji neće napraviti velike spajkove insulina i rasporediti svu energiju da se jednostavno ne zamastite, eto, da tako kažem. Hidrate moramo unositi i na definiciji, na masi, oni nam daju performanse, fokus i sve ostalo. Bulgur je odlična namirnica, mislim da ću ja uzeti ovo pakovanje, možda neki drugi put, ali to. Andrej, da li si ti čuo za bulgur? Da. Jesi jeo nekad? Nikad, ali sam čuo. Ništa, spremit ću ti jednom. Bulgur, ocena 10. Mora 10, čisto da promoviše malo te neke namirnice koje slabije kupuju, koje bi mogle malo više. Uvijek ti kada ovako nategnem bicep, slobodno ti malo bicep snimi. Slobodno. To je to. Idemo dalje.
evo ću koji mi je izmakao. Ovo je dakle suvi vrat. Ovo jako lijepo izgleda, 700 grama. Znači ovo košta prilike 1400 dinara, znači 12 evra, 772 grama. E sada, ovo je čisto meso i ima sigurno određeni procenat masti, dobro je da se koristi, skupo je, odnosno što dobijate, znači imate proteine. Stavio bih ocenu 7,5. E sad, dosta vas bi se iznenadilo zašto tako niska ocena. Prvo, naravno, i zbog cene, što dobijete za određenu cenu i za te iste pare opet što možete kupiti više proteina i tako dalje. Ovo je jako dobro kao neko predjelo, zato što većina ovih suvih vratova ima i soli. I onako kada jedete, pojedete 50 grama, 40 grama, onako ta su podstakne lučenje pljuvačke i da spremite za glavno jelo, što inače na svim slavama i tako dalje predjelo čunka ili suvi vrat. Nije kao namirnica koju ćete pojesti sad sve ovo. Mislim, znate da ja mogu baš puno da pojedem, pojeo bi dva ova komada košale, ali nema poente. Prosto bi dosta soli uneo, sol nije loša, ali svak ok, ako imate novca, automatski skače na ocenu 9 i to je to. Idemo dalje. Evo Đokovića sir. Pogledajte, od Đokovića sir. Goat. Aj baš da im koliko ima masti. Ovdje ima masti 18, proteina 18. Nije loše, zaista nije loše. Šabačka mlekara, mladi sir, ocena 9. Odmah govorim ocenu, mlečni proizvod, bogat proteinima, odlično za večeru, zato što je kazein, odnosno sporije se vari protein i celu noć imat ćete priliv aminokiselina. I uz ovo idealan obrok, znači uzmete pola ovoga, pojedete i neki orašasti plod i možda neku salaticu. I to je to, imati masti koje su odlične uveče zbog kako zbog spavanja, tako i zbog hormona. Ovo ima 13 grama proteina, oko 5-6 grama masti. Može i bolja ocena kao recimo Ela sir, koja je dodatno obrađena, pa nema taj ukus, neutralni ukus, ali Ela sir je čist protein i automatski Ela sir može dosta da vas zasiti jer ima jako malo kalorija i dobijete proteine koji se opet malo duže vare. Tako da Ela sir je po meni desetka, ali zbog ukusa ovo je dosta ukusni sir. Tako da ovo ocenjujemo broj 9. Dolazimo do Ostrića. Ostrić je ocena 10. Ocena 10, znači čista desetka. Kad pogledate ovako, ne deluje baš ukusno, niti jestivo, pogotovo za vas koji ste malo onako probirljivi, ali može jako lepo da se spremi. Znači sve ove namirnice koje sam rekao, da li je jela sir, da li su jaje, da li je belo meso, sve to ima mnogo načina da se lepo spremi, da se kombinuje sa začinima, sa nekim prelivima i dobijete ukus 10-10, opet financije 10-10 i zdravlje 10-10, tako kažem. Tako da Ostrić broj, to je ocena 10, ima puno proteina i nema ništa više. Može dosta se količinski pojede, samo treba da se prokuva, po meni najbolje se skuva i imate savršen izvor proteina i možete kombinovati sa onim bulgurom, neko povrće. I pošto ovdje nema masti, uvijek možete dodati neke masti, možete malo naseckati recimo nekog masnijeg sira, recimo na Đoković sir, goat sir, to stavite, tamo se malo uspori varenje i može stavi recimo da se stavi neka šunka ili neka dimljena pečenica recimo, eto, pošto to je malo masnije, ili stavi avokado, tiriki puter i tako dalje, tako da desetka definitivno. Evo ljudi, nadam se da vam sviđaju ovi klipovi i ovo što snimam, da čisto malo skrenem pažnju na neke namirnice koje obično vi prođete pored njih. Eto, malo se posvetite i da ne budete lenji, možete lepo jesti i biti zdraviji. Jer opet, ako kupite ovakvu namirnicu unapred na veću količinu, imat ćete unapred. I ako spremate obroke unapred, recimo treba vam 20 do 30 minuta, spremite 4-5 obroka za naredni dan, kupite namirnice, odbrznete sve to što treba se odradi i onda naredni dan i jedete po planu. Ako to ne uradite, onda naredni dan, kao što 99% vas to radi, jede da stigne. Kaje, ješću malo ovamo belo meso, neku lepinju i to, pa ću jesti vamo zbregovi, hriki puter i bananu, pa ću vamo tamo i to sve vam pada ishrana sa 90-95 na 60. I onda automatski utiče to na duže staze, na zdravlje, na metabolizam, na izgled, samopouzdanje, na znojenje i milion nekih stvari. Kada bi kupovali takvu hranu, svaki obrok gdje god stignete, ajde otići sad u restoran, popijete piće,
sačekate, naručite, dok jedete, još malo sednete, ode vam sat vremena. To je jedan obrok. I puknete 1000 dinara, 10 evra. I izgubite, nakupi se, baš da ne traje 24 sata, nego traje 20 sati. A ovako, ako spremite obroke unapred, ne morate uvek da se radi, recimo radnim danima možete odraditi, vi automatski uštedite 3 sata. 3 sata vam više traje dan, vi se bolje osjećate, nema padova energije i to je to. Evo kad smo već kod narednog obroka, moram da spomenem filet i dimljenog lososa. Definitivno ocena 10. Jedina mana, samo da se ne pretera, ne treba puno da se jede, zato što opet imaju masti. Masti su veoma zdrave, ali ima dosta procentova masti u lososu. I dobro je za uveče da se jede i kada biste uzeli recimo los, dovoljno je 100 grama da uzmete. I tu imate recimo 30 grama masti, što je sasvim dovoljno, ne treba više. I tu samo dodate malo mladog sira. Znači, možete neke rolnice napraviti, znači, ovi listići, filet lososa, urolate sir, čačkalicu i napravite tako tih 10 komada, imate užinu punu proteina i zdravih masti. Milion ideja, samo, eto, moramo svi priznati da smo malo lenji i da je lakše naručiti gotovu hranu nego se malo potruditi i poraditi na svemu onome što ja promovišem. To je to. Sljedeće idemo na pivo, ali to nećemo snimati, to idemo u kupnu gajbu jednu za nas. Pa tako je, da. Ajmo. Plazma. Veoma popularna i mlađe generacije, mislim svi mi koji smo bili mlađi smo na neki način odrasli na plazmi i uvek je ono delovalo kao plazma je jedini keks koji je zdrav, od kojih rastete i Niksa kada je snimao neke klipove kada stavlja u šejih plazmu. Neću kažem da je okej plazma, stavit ću neku ocenu 4,5, ću staviti ocenu malo niža. Baš namjerno, zato što je, i to je keks i to je nešto što ima puno hidrata, ima 21 gram šećera, znači ovdje ima 32 grama šećera. Znači 32 grama šećera ovdje ima. I to je znači najprostiji mogući šećer koji ono, ako ga odmah ne iskoristite, ode u rezerve. I onda vi kad tako jedete, mirujete, opet neće niko trči da jede plazmu, nego to ono sedne i tako dalje. I ukusna je, ukusna je i sve ovo obrađeno je ukusno i rađeno na to da lepo izgleda, da je ukusno i opet skuplje nego što je bulgur, a bulgur je isto izvor hidrata, ali nema šećera. I onda ima tu pravu energiju koja se koristi. Andrej, da li ti jedeš plazmu? Pa ne baš. Ne baš, da. Inače, Andrej isto pazi na ishranu, dobro izgleda i rekao je, izaće takmičenje. Tako da, slušajte nas koji radimo na izgledu i koji radimo na zdravlju pre svega. Idemo još jednu stvar koja nije baš neka ocena, ali ću ja sad kupiti i poneti kući i hoću da je testiram i odradim neki review. Možda za klip, možda za sebe. Idemo da nađemo, u pitanju je sok. Može? Ajde. Dolazim do poslednje namirnice, pitanje je na sok koji hoću da kupim. U jednom od klipova koje ću skoro izbaciti, rekao sam da ne koristim zaslađivače, ne koristim sokove bez kalorija. To je ono što je spas na definiciji. Da se ne lažemo, znači nekad uzeti neki preliv bez kalorije, dodati na hranu, pogotovo ako monotona, ili recimo dodati zaslađivač u kafu ili kolu zero nekad popiti i tako dalje. Energetsko piće, ja sam to sve na minimum, znači skoro uopšte ne pijem. Ali ću sada uzeti jedan sok jer prvi put ga vidim i vidim da je bez šećera, bez kalorija i da probam. Ocena tog soka će biti, pa recimo petica, znači nema šećera, nema kalorija, ali ima zaslađivača. I to svakako može neko negativno da utiče, jer to je opet ono veštački stvoreno. I pre nego što vam pokažem koji sok u pitanju, na mom sajtu salelazic.com možete ući i pogledati malo na sajtu kako ja radim sa svojim klijentima, jer mislim da to što radim je pomerilo sve granice online treniranja, ne samo kod nas, mislim da i u svetu, da sam to digao na najviše mogući nivo, da samim tim vi kada dođete i kada uložite svoje vreme, odgovornost, novac koji uopšte nije veliki, da ćete sigurno to isplatiti, da će to biti vredno, da ćete na neki drugi način sigurno to uzvratiti 5 puta više. Eto, kao što su svi moji klijenti prezadovoljni, nastavljaju saradnju, radimo dalje, pravimo dobre transformacije, svi se onako rasterete jer ne moraju toliko da razmišljaju ni o treningu, ni ishrani, nego samo jedu, treniraju, čujemo se jednom nedeljno sat vremena, video pozivi, video sastanci i napredujemo zajedno. Isto ovako pričamo stalno u tim zatvorenim grupama koje imamo. Prijem klijenta znači na 4 mjeseca, po mjesecu je 99 evra,
tu dobijete znači, ishranu, dobijete trening, dobijete aplikaciju gdje je objašnjena svaka vežba. Možete meni snimati vežbe da vam ja komentarišem, da popravimo to, da mi slikate obroke itd. itd. Uvijek ljudima treba neki veliki razlog da oni krenu da napreduju, da se prijave za tako nešto, ali ovako kada odlučite i kažete krenut ću i to je to. I naravno bude na kraju napredak. Tu se možete prijaviti, ako niste sigurni, prijavite se svakako i da se čujemo preko video poziva, 15 minuta se čujemo, da vidimo da li je to za vas, da li vam ja mogu pomoći, ako ne budete htjeli nikom ništa. Tako da posjetite sajt, prvi link u opisu klipa i to je to. Znači, obavezno je na 4 mjeseca, prijam klijente, ništa mjesec dana ne dajem prostora za odustajanje. Kada se prijavite, kada odradite taj klik, kao da ste već napredovali i promijenili svoj život. Ok, prelazim na sok. Sok je u pitanju... Evo ovaj, samo da vidim da li ima načeta, nema. Ovo je Next. E, sam je zanimljivo kako ljudi reklamiraju na Instagramu i tako dalje razne brendove i sponzorstva. Ja već godinama nemam sponzore i ne želim ništa da reklamiram što uopšte ne verujem. Verujem u sebe i sebe reklamiram. Kad ovaj sok nije reklama, nego jednostavno kažem ovo ću kupim i ovo ću da testiram. Ocena 5, kao što sam rekao, vidite da ima sve nule iza. To ćemo snimiti sada i ovdje piše dole bez šećera na dnu. Uglavnom, ovdje završam ovaj video, pošto zanimljivo kakav ukus, uz obroke na čašu i da je to. Hvala vam puno gledanju, lajkujte ovaj klip obavezno ako želite još jednom da se iscimamo, da odemo, da vam snimamo neke nove namirnice. Ovo može da bude i 50 epizoda jer ima brdo namirnica. Jedno tačno vi možete otprilike znati šta kupujete, šta ne. Tako da obavezno lupite like, meni to dosta znači da ovaj video poraste i ostavite neki komentar. Vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!